Kolika je snaga novca, tolika je moja snaga. Kolika je snaga novca, tolika je moja snaga. Ako me novac vezuje, ako me novac vezuje, sa društvom, prirodom i ljudima, sa društvom, prirodom i ljudima, nije li novac veza svih veza? Nije li novac veza svih veza? Jeste! Jeste! Tako je! Tako je! I tako! I tako! Bogdanović. Po zanimanju? Pravnik. Kad si upoznao sumnjičanog? Pa mislim da je bio oktober 2010. godine. Pozvao da snimamo neki film. Ti da snimaš film? Što baš ti da snimaš film? Svideo sam mu se. Skloni ruke s lica. Ime i prezime? Radan Hiršl. Po zanimanju? Akademski slikar, pisac i producent nezavisnog filma. Umetnik terorista. Jel znaš zašto si usumnjičen? Pa zašto si to uradio? Pa, teo sam da snim film. Film? Kakav film? O revoluciji. A da nisi malo preterao sa tim filmom? Jebi ga, to je takav film. Takav film. Zašto si grubovao Bogdanovića? Bogdanovića? Kojeg Bogdanovića? Švaba. A, Švabu. Nisam ja Švabu vrbož. Meni je Švabu bio potreban zato što je Švaba prijatelj sa Brankom Ilićem. Ko je to? Branko Ilić je strahovito važan za ovu priču. Iako vas interesuju motivi, ja mogu da vam ispričam od početka. Tokom godine Branko se primiri i uglavnom provodi vreme u prirodi. Ali svake godine, oko 5. oktobra, on se uzvrpolji. To samo delimično ima veze sa činjenicom da je Branko predvodio proteste koje su doveli do pada diktatora. Došao u Beograd početkom oktobra 2010. Za Branka je taj datum važan, jer se on rodio 5. oktobra 79. što znači da je 2000. imao 21 godinu, a danas računajte i sami, plus 10 godina. Povratak u Beograd je kao povratak na mesto zločina. Previše mrtvih prijatelja i neprijatelja. A neki nov, nama nepoznat svet je popunio nastale rupe i kao da se nikad ništa nije desilo. Da baš tako satima uhvatiš sebe kako buljiš u lica prolaznika u glupoj nadi da ćeš ugledati neko poznato lice kome ćeš se obradovati. Čim skreneš u mrežu sporednih ulica i uličica u starom delu grada i oslobodiš se pritiska gužve, počinju fantomi da iskaču i sećanja. Počinje gušenje uspomenama duple projekcije. Protoka vremena, promišljanja, rađanja, svedočenja, shvatili apsurdnu situaciju u kojoj se nalazimo. Da li smo mi Sizif, Branko? Došao sam u Beograd posle mnogo, mnogo
Veko. Tebi to izgleda kao veko. Sišao sam sa onog brda gde je kamen ostao. Sisif je uradio svoj posao. Jesi ti bio vođa? To što sam vrlo često bio na čelu kolone, nije za mene značilo da sam vođa, jednostavno. Bio si prvi među jednakima. Samo, hteo prvi da nađem na neke sile zla koje su, znam, tamo nas čekale negdje. Gde su sad tvoji drugari saborci? Tu su, nisu izgubili. Šta rade? Nisu izgubili ljudi. Oni za koje mislim da su mi saborci, hodaju nasmejani, mirni ulicama Srbije i možda bi volili, ako se ponovo nađemo u jednom trenutku na istom mestu, da radimo nešto slično kao što smo radili onda. Ako misliš na saborce neke druge koji su bili sa mnom, aha, tamo negde, krajem 90-ih, te vođe, organizatori, otpora, lideri, aha, o njima stvarno ne znam ništa i ne znam gde su sad. Ali vidim ih često. Na televiziji. Na televiziji. Pošto smo crtali grafite u Rakovici, ja tamo živim sa likom predsednika i ispisivali smo parole ispod toga, jel? Pozivali smo narod da izađe na izbore. Revolucija je rat. Znam da su postoji... Svih poznatih ratova, to je jedini zakonit smisl. E, Švabo, vidiš što sam ti našao? Ovo je nešto iz 70-ih, kao taj retro dizajn, pa možda... Ja mislim da ovaj student sa filozofskog možda može da izgleda kao Čegivara. Ovo sa ovim poznatim revolucionarima samo poskupljuje i komplikuje celu produkciju. Šta predlažeš? Predlažem da nađemo zaštitni znak. Nešto kao role model. Aha. Ove anonimne tendencije neće da traju za uvijek, to znate. Vreme vođa tek dolazi, to je svima jasno. Nije to neka topla voda. Zdravo. Ćao. Šta je potrebno? Nađemo nekoga ko na prvi pogled uopšte, ali uopšte, ne izgleda kao vođa. Običan mlad čovjek. Dobro, što radimo onda? Dobro. Pa onda lepo iza njega uzmemo i stavimo narod. Da, narod pa onda vođa. Tako je. O, da, sviđa mi se to. A to može da nam spusti troškove produkcije. Uda te zamolim da ne radiš to više. Šta? Kad god ja nešto kažem, ti uzmeš to, usvojiš i interpretiraš kao svoje, ne razumete? A kakve veze cela ta priča ima sa delom koje si priznao? Svaki grad ima svoju scenu. Tu se neki ljudi okupe i kreće neko dešavanje. Pa da, nadam se kad smo išli da ispravimo gradsku saobraćaj. I odradimo Novi Beograd, odradimo Dorćol i na Karaburmi zadnji autobus radimo. I samo oseti hode nešto, znaš. Ja bih skapiram da je pištolj, znaš. I najgore mi je bilo od svega ispitivanja. Neki tamo inspektor, tu mi udario nekoliko pesnica kad mu ništa nisam rekao. I poslao me neko. Ja u samici slušam, glavno što ovi slušaju dva metra od mene. Aktivista otpora Branko Ilić kidnapovan pre ne znam koliko časova. Drugovi, porodica, niko ne zna ništa o njemu. Bukvalno ono, ako neko nešto saznam, ja. Kad se otpori raspao, znaš, jedna ekipa hoće stvarno da iskoristi potencijal ljudi unutra, nekih vrednih, velikih i pametnih ljudi. I to se nikad nije desilo, znaš. Ali to je, mislim, odlična stvar, zato što ti ljudi uvek su, oni su svoji. Oni nikad nisu nečiji. To. Oni se ne daju, mislim, oni mogu da stanu, da naprave taj kompromis sa sobom, da kaže, okej, bit ćemo deo nečega, zato što deo tog nečega stvara nešto bolje. Ja sam za tim tragao u stvari sve vreme, to sam kapirao posle godinama i godinama, kapirao za čim sam ja tragao,
posle tog Petra Oktobra. Trebao se za tim ljudima? Pa za tim ljudima, za tom nekom novom zajednicom. Meni ova atmosfera uopšte nije drugačija od ona 98. U smislu toga da se ništa ne dešava, znaš, nema da, kao... I ima protiv koga, samo ih ima mnogo sad. Šta onda smo mi se borili za nešto je po prirodi stvari normalno. Sad bismo radili za nešto. Porok je Kajnov žid aristokratizma! Jednoj republici porok nije samo moralni, nego i politički zločin! Mladi kao mladi, misle da svet počinje sa njima. Misle da ono što oni osjećaju, niko nikad nije osjećao tim intenzitetom i na baš tako specifičan način. Kad skapiraju da greše, onda jebi ga, više nisu mladi. Mi smo tu priču furali 60-ih. 68. se dešavao isti proces. Mladi su želili neki boljitak, izišli su na ulice i protestovali su. Normalno, oni nisu hapsili odmah 68. nego su sačekali da se čitava ta stvar smiri, da javnost zaboravi, onda su tiho počeli da sklanjaju scenu. Ako je tada na sceni bilo 200 ljudi, od tih 200 ljudi možda je danas živo još desetak. Dobro, ajde, manje patetike. Ajde, šta je posle bilo? Tog 3. oktobra u Beogradu je padala strahovita kiša. Revolucija je da svoju decu se vidi na mom primjeru. Nisam se štedeo ni bojao za vreme zločinačke vladavine Slobana Miloševića, a nisu tako zločinačke vladavine političkih stranaka DOS-a. Znao sam kako ću proći i da će me uništiti. Egzistencijalno su uspjeli, ali to su uradili i sa 90% građana Srbije. Moralno nisu. Vidjet ćete jako brzo da se nisam uzalo žrtvovao, a da je možda ovaj moj potez lud, ali da je delotvoren. Hvala vam na dosadašnjoj podršci. Nipošto ne želim nikakvu sahranu, nego želim da me kremirate, a pepeo da bacite na Subotičkom trgu. Ćao, prijatelji moji branči. To mi je opušteno pismo. Da i čovjek se posle ovoga ubije. Koliko godina? Pa tako nešto, kao malo stariji možda od nas. Bio je trenutak kad nisam mogao da izdržim sve, znaš. Kad se slomilo ono na nekoliko godina posle, slomilo se sve i...
nazad da vidi šta je unutra. Nisam tako zamišljao slobodu. Togi sedi tamo kao neki pauk. Siguran je da je sve što radi dobro. Ja ne mogu da budem kao on. Šta ćemo? Svako mora da uradi ono što mora. Pa šta bude? Širenje velikih uličnih povorki svih vrsta. Robespierre, Saint-Gis, Blanqui, sumnjivi studenti. Čuvari istrani ideje, transparenti velikih jedanica da tata. Razbijači mašina! Vi koji ste od premlačivanja maznih policajaca napravili nauku! Pre 10 godina na istom mestu okupili smo se boreći se za drugačije i pravednije društvo. Tragali smo i verovali u društvo jednakosti, solidarnosti i pravde. Tražili smo drugačiju i bolju Srbiju. 10 godina kasnije Srbija je mesto u kome većina stanovništva gladuje i živi u siromaštvu, dok manjina ljudi koja se obogatila tokom ratova 90-ih nastavlja da uvećava svoje ogromno bogatstvo monopolom, korupcijom, prevarom i laži. Utorak pronađite svoje stare šerpe, pišteljke, nalepnice, bedževe i zajedno sa ostalim đubretom iz kuće donesite ga na platu ispred Skupštine Republike Srbije. Parlament je simbol urušavanja svih humanih vrednosti. I zato, na mesto na kome smo pre 10 godina ostavili svoje nade i dali sve što smo imali, izbacimo sa to đubre. Poruka je jasna. Đubre, đubretu. Ko šta bre mi ovo radimo, šta se dešava čoveče? Pa nema pa čekaj, evo šta se desilo ovdje. Opa! 372. Dolazi, možda 330. 2000 neće. Ima ne... Šta će vam s tim da radimo što? Kao mi, ono, iz neke naše, ono, sećanja, hoćemo da, ovaj... Da se malo zezamo tamo ispred skupštine i sad smo pozvali ljude i šta ćemo ako dođe ljudi? Pa, ništa, morat ćemo da neki, mislim, nešto moraš da im kažeš. Please join me. Welcome the winners of this year Free Your Mind Award, Branko Ilić and Mirja Jabonović. Good evening, ladies. Good evening, gentlemen. Thank you. I hope you won't mind. I hope you won't mind, but I will say a few words in Serbian because, believe me, Serbia is watching MTV tonight. Ova nagrada je za mlade koji su prebijani i mučeni, koji su preko 42.000 sati proveli u zatvorima, ali koji su istrajali. Ova nagrada je za Srbiju koja je sačuvala slobodan um i koju smo ponovo vratili u Evropu i svet. Ajde, Branko, ustaj, 5. oktobar, čoveče, akcija! Ajmo. Evo, šo, pusti. Ajde, čovječe, vidi dan, ej, gledaj. Na ovom vremenu se pravi revolucionari poznaju. 5. oktobar. Ova nagrada je za Srbiju koju smo sačuvali slobodni um i ponovo vratili u Evropu i svet. A šo, pusti, ja volim. Džubre za džubre. Žive. Iz vrha vlasti. Čega ste se uplašili, pitam ja vas? Nisu se oni uplašili.
uplašili nas studenata iz otpora. Mi se tu skupimo, napravimo akciju, prošetamo se ulicama grada, onda nas oni uhapse, prebiju nas i nikom ništa. Vi građani, pokažite kako izgleda solidarnost u Srbiji, podignite pestice! Slušajte i verujte, saberimo se u ovakvu jednu veliku strašnu pesnicu i pobeđujemo. Oni nas čuju, mi smo tu da podsjetimo da je život uvek pobedio, da će život uvek pobediti, da nam 5. oktobar neće oduzeti. Ljubrat, ljubrat, vidimo se 6. oktobra. Naša stvar se završila 5. oktobra 2000. a naša stvar tek počela. Ali mogu da vam kažem? Ništa, da to je. Nemam ja ovdje ni za cigare da vam kažem, imam isto u džepovima što i vi. Tako da, eto, ništa, možete protesti s ovom. Ja nemam možete proriti, mislim da sve što imam to je zastupno. Mi očekujemo, kako se zove, za par godina da se radikalna situacija u Srbiji promeni, kao što je u Grčkoj, kao što je u nekim drugim zapadnim. Sve i otuši greški boj za internacionalnog. Mi smo od koje organizacije? Savjez komunističke odrede Jugoslavije. Dobro, recite nam gdje idete? Mi smo planirali samo da se prošetamo dole do trga Marx i Engels sa našim zastavom. Mi imamo ovih par parola i svoje jedno dokumentu za vezanog za petokolonsku kontrarevoluciju koja se dogodila baš na naši 50 godina i da onda mirno nastavimo dalje pa samo. A legitimni sam stao. Dobro, no je što je. Branko Ilić. Branko Ilić. Dragan. Datum je 5. oktobar. 1979. Sećate li se Vidovdana 2001. E,
a tada je Slobodan Milošević isporučen Hagu. Poštovani građani Srbije, pre ravno 12 godina na isti ovaj dan, na jedan od najvećih srpskih praznika Vidovdan, Slobodan Milošević je pozvao naš narod da ostvaruje ono što je on nazvao idealima nebeske Srbije. To je dovelo do 12 godina ratova, katastrofe i propadanja naše zemlje. Vlada Republike Srbije se danas obavezala da sprovodi ideale zemaljske Srbije. Ne toliko zbog nas, ne toliko zbog naših roditelja, koliko zbog naše dece. Jer u ovoj odluci mi spašavamo budućnost naše dece. Ja vas molim za razumevanje, za ovu tešku, ali jedino ispravnu odluku u ovom trenutku. Tražio razumevanje i nije ga dobio i onda su svi plakali. Ljudi ovde vole krivicu, ali ne razumeju poraz. Ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti. Za mene se činilo da jednostavno nema nade. Jednostavno sam tražio sam izlaz. I tako počinje u stvari moja neka faza dozivanja čoveka prirode i pisanja pesama i tog načina izražavanja, boravka kraj reke, kraj šume. Dileri droge i ratni zločinci ubili su premijera. Mladi nastavljaju da odlaze iz zemlje, a neki novi su ih zamenili na ulicama. I malo, malo, pa se iznerviraju, pa zapale Beograd u ime nebeske Srbije. Dakle, vi stvarno mislite da je to dobar koncept u ovom trenutku? Ubeđeni smo. Zašto? Mislite da je to neki problem? Ne, samo pitam. Ja se izvinjam, mi smo već uradili fokus grupe.
etnografska istraživanja, kvantitativne metode pregleda potreba. Imamo profil, imamo precizne numeričke outpute o potrebama naših targeta i nigde ni u jednom segmentu ličnosti našeg potencijalnog klijenta ne postoji nikakva političnost, tako me razumete. Molim vas, ovo nije politika, ovo je borba. Ovako želimo da privučemo ljudi i da im pokažemo da ste vi na njihovoj strani. Evo ja ću da se vratim samo, dakle mi ovde, na primjer, imamo Jovana. Jovan ima 31 godinu, napustio je fakultet na trećoj godini, ima devojku Zoricu, živi u iznajmljenom stanu i par segmenata samo. U sebi odlazak u banku ne smatra preterano prijatnim, banke mu deluju odbojno i hladno. Ne osjeća se dorastnim bankarskim službenicima, ona ne bi priznala da polovinu pojma vezanih za banke ne razume. Razmišlja o kreditu za stan zato što je čuo da to na zapadu dobro funkcioniše. Sad, zapad, revolucija. E, sada vi nama treba da objasnite kako ćete da spojite ovog našeg Jovana, našu banku i revoluciju. Molim vas. Postmodernizam, to je koncept koji spaja svaki koncept. Sve te godine revolucionarnih knjiga, partizanskih filmova i ostalog, sve to ostavlja posledicu na kolektivno nesvesno i na psihu. Znate, danas se sve to psihologizira, privatizuje, njojđizira, ako hoćete, ili se svodi na čistu estetiku. Vi imate savremeno objašnjenje u psihologiji kako je biti revolucionaran i buntovan u stvari zdravo za psihu. I upravo zbog ovako revolucionarne ponude vaše banke, smatramo da i mi u našoj agenciji moramo da damo svoj maksimum. Tako je. I upravo iz tog razloga mi smo angažovali našu kompletnu kreativu. Zamislite svet u kome su na svim fabrikama i kućama istaknuti crvene zastave. Pa evo ova zgrada u kojoj smo sada. Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije. Podignut, bombardovan, rušen, obnovljen? Nije srušen, samo je urušen. I evo mi sad sedimo u njemu. A ispod nas ogroman tržni centar. Onaj ko je to video, ne može to da zaboravi. Ne može. E, upravo zato mi pokušavamo da uradimo nešto što još nikada niko nije uspeo. Hoćemo da spojimo dva sistema, kao u Kini. Da. A, naš reditelj je predložio da u reklamnom spotu imamo par Kineza. Dva Kineza koji mašu crvenim knjižicama, razmislite. To je vrlo inovativno i šta više mislim da je to čist kem. Ovo svakako prevazilazi uobičajene rešenja na koje smo navikli naše klijente. Mada imam neki dobar osjećaj. Kupljen. Dobro, gospodo, u tom slučaju, što pre treba da počnemo sa produkcijom, ili tako? Emitovanje treba da krene za dve nedelje. Želim preciznu kalkulaciju produkcija, media buying, etc. Dosta vremena već otišlo na ovu kreativu. Jeste, ali zato je ideja dobra. Ja sam u našoj banci zadužen za media outreach, za marketing. Kolega. Da, na neki način. I otprilike imam viziju kako bi to trebalo bar da zvuči. Dakle, naša banka od skora nudi izuzetnu mogućnost korišćenja... A da li bi vam bio problem da zatvorite oči? Čisto da biste bolje primili informaciju, ako nije problem. Naša banka odskoro nudi izuzetnu mogućnost korišćenja jedinstvenog paketa usluga. Revolucionarna ponuda. Ovo je novi paket bankarskih usluga samo za naše stanovništvo, za naše građane, za naš narod, za našu naciju. Ovo je kredit kakav još niko nema na domaćem tržištu. I štednja i kreditiranje. Hvala ti na svemu, ali moram da odim iz grada. Posle današnjeg spaljivanja i svega onog što sam video na ulici, ne razmišljam više o revoluciji. Isti oni koji su opljačkali njihove roditelje, danas manipulišu ovim klincima i po drugi put im prodaju ciglu nacionalizma. Ali osjećam da smo za tu decu krivica i poraza odgovorni i mi. Samo još uvek ne znam da li, zato što smo nešto uradili, ili zato što nismo ništa uradili.
Često sam se pitao da li smo se zajebali i da li smo izmanipulisali jedan čitav narod. Znam da nisam nikog slagao i da je sve što sam radio bilo iz srca. Valjda smo bili deca i verovali da menjamo svet na bolje. Moje lice je iskorišćeno kao simbol otpora i mladosti. Kad je revolucija završena, oni su uleteli u svoje dilove, u svoje privatizacije i špekulacije, u sve svoje kohabitacije, kompromise i korupcije. A meni je ostala krivica. Krivica zbog svega što su oni uradili u moje i naše ime. Sebi su prepisali milione, a meni su prepisali tablete za uspavljivanje, koje sam pio i pljuvao godina. Što je mnogo, mnogo. Ne znam više da li sam prosvećen ili samo oštećen. Možda najpesimističniji zaključak koji imam je da se promene dešavaju i da je progres moguć, ali da se nažalost to dešava u intervalu koji je, ja bih ga duži od jednog života. Idem kući, a revoluciju ostavljam drugim. Ja više nemam pojma šta je to. Samo znam da ono 5. oktobra nije bilo to. Reče, kartu do Arnje. Ovom narodu su potrebne promene. Šta hoćeš narod? Ovaj narod zaslužuje bolje. Napredak. Narod dobija više. Ovaj narod može bolje. Čekaj, da li ovaj narod može bolje? Način materijalne proizvodnje uslovljava proces socijalnog, političkog i duhovnog života uopšte. To je osnova dijalektičkog materijalizma. Čovek mora da jede, da pije, da se odreva, da bi se bavio politikom. Ljudi, dajte šta vam je, imamo stvar pod kontrolom, šta vam je? Pa nije ovo ništa neizvodljivo. Važno je da ljude koje budemo angažovali držimo zauzetim i da im skrećemo pažnju sa svakodnevnica. To je prosto. Važno je da se stvori grupni identitet, razumete? To, izvini, to zvuči nenormalno. Svi smo prošli kroz 100.000 puta. Ali tako se radi na vojnim akademijama, šta vam je, razumete? I zato nam treba šta? Kamion, treba nam penzioneri, deca, babe, majke. Recimo ovo, šta nam je zastava, sve moram ja da mislim. Ej, napravit ćemo mi od ove revolucije jebeni karneval u Riju. Pa znaš kako jeste se desilo? Desilo se svašta u meni, posle onih dana. Ceo film mi se vratio 10 godina pre. Preživio sam ponovo sve, znaš. To je kratko period. Da, u onoliko dana kako smo se videli. I moram da ti priznam, nije mi to odgovaralo da ponovo preživljam to. Jer sam baš ovde sam jednu, dve godine boravio pokušavajući te rane da nekako zalečim. Pa ne, znam da kad smo razgovarali da si rekao da si ono, da osjećaš kao da je neka katarza u pitanju sada i... Da. Ali... I u stvari jeste se desila katarza, ali u smislu da onim taksijem kojim sam se vratio ka Arilju, pustio sam suzu kao da
poslednji put vidim Beograd kao da napuštam Beograd. Kao da napuštam neki svoj grad u kom sam proveo neki ogroman period života. Aj se ne zajebao, slušaj sad polako. Radovane, brate, u kadru si. Pa šta jebi ga, u kadru sam, ništa se dešava da neće da radi više, jebi ga, moramo to da raščistimo. Pazi, nešto što se počne, završava se normalno. Naravno. Eto, to je to. E, pa odlično sad. Ti kaži koliko tebi treba vremena da se konsoliduješ, pa da to sve odradimo, ali ono što je započeto treba da se završi. I užasno bi bilo glupo da sad mi jurimo nekoga drugoga mesto tebe, da tebe neko igra, ti si autentičan lik. Razumeš, prema tome, to je sada ta priča koja mora da se dovede do reda. Ti moraš da se skupiš, moraš da se središ i da odradiš stvar do kraja. Ja a posle ti radiš šta god hoćeš. Naravno, ja ću naravno da uradim, ali ti dobro znaš da ta priča, unutrašnja duha, ona ne mogu ti ja reći kad će to da se završi. Ovo je naš film. Od prvog trenutka kad je počeo prvi kadar, nisam vidio da ima kraj. Kao što ni revolucija. Da, nema kraja. Pa dobro, i ovo će verovatno biti neki film bez kraja, ali ono sad izmislimo kako ćemo da uradimo taj kraj bez tebe. Još tako da mi imamo neku odgovornost već samim tim što smo započeli nešto. Da. Razumeš, možda bi bilo bolje, možda bi bilo mnogo jednostavnije da nismo ni krenuli ni u šta. Znaš, da se nikad nismo petljali u to s čime smo se petljali, ali kad smo već zagrizli i tako dalje, onda znaš, guramo do kraja, jebi ga, to tako ide, mislim. Znaš, jer inače, nećemo da sebe proglasimo za neke dezertere. Znaš, nemoj mnogo da plačeš sam nad sobom. Razumeš, svima su se nama izdešalo neke nesreće. Svima su se nama izdešalo neke nesreće i nije išlo kako treba, pa... A nisu to suze, ne žalim ja sebe, sve je ovo u principu kako treba. Samo ne mogu ja sad da budem toliko siguran kako ćemo završiti ono što smo počeli. Pa to niko nije siguran. Očigledno nije potrebno da radim onako kako sam radio od 98. do 2000. Ništa, što je smiri uspjelo. Smiri se ti lepo, dovedi se u red i javi se i da onda završimo ovaj projekat. Da se ovaj projekat završi, da je toga što kad se bude završio, tvoje će srce biti na mestu. I iznenadit ćeš se kako će ti biti dobro. Biće ti mnogo bolje nego da sada napustiš ovaj projekat i da sediš ovde u izolaciji. Ne, ja ne mogu da napustim taj projekat jer ja sam opet sreo neke nove ljude, upoznao sam tebe i znam da opet da nas je više negde. I to je ono što leči moje rane i što dokle mi daje... Dokle više te rane, Branko? Pa, velika je rana bila sad. Pa, razočarenje su uvek dolaze posle, rej toga što isto i 68. Sve je izgledalo kao da će biti u redu, onda se desilo da se ništa nije desilo, svi su hapšeni, slani u zatvor. Međutim, kasnije, kroz godine, ti vidiš ipak da se stvar pomerila. Pa, ti vidiš da nije bilo uzaludno, nešto se desilo, u nekim glavama se nešto pomerilo. Ne u svima, to je nemoguće. Možda ovo izgleda sam ja opet pobegao, da sam odustao, ali ne, ja imam predosećaj da će samo da sve bude da ću biti jači. Sigurno. I tu sam ja shvatio da nema ništa od filma i popizdao sam. Mogli da isplatimo u kešu, da mogli da izvodimo te ugovore. Ili kog neke agencije. Samo da paušalno. Imaćemo takođe image drivere. Znate, u posljednje vreme sam istraživao savremenu političku teoriju i došao sam do Badjua. Ovoga trenutka mi imamo dve profesorke filozofije iz Novog Sada koje idu po ulici i čitaju Badjua. Potpuni hit. Ali potpuni hit. Zanimljivo. Zanimljivo zvuči. Tamo? Jeste. Gospodo, dozvolite da vam pokažem jedan, ako ne i najopremljeniji studio u gradu za ovu vrstu posla. Dozvolite. Dobar dan. Dobar dan.
Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Te. Ide sve kako treba? Dobar dan. Strašno je naporno i stvarno, ja mislim da izgleda da revolucija zaista jede svoju decu. Ali znate šta? Ja kad pomislim na to koliko će ova naša zajednička kampanja da bude revolucionarna i fantastična, ja i nekako svi mi zajedno, čini mi se, dobijemo nekakvu neobjašnjivu snagu da nastavimo dalje, razumete? I ja. Avanti a popolo, Avanti a popolo, bandiera rossa, bandiera rossa. Avanti al popolo, alla riscosa, bandiera rossa, triumferà. Bandiera rossa, la triumferà. Bandiera rossa, la triumferà. Bandiera rossa, la triumferà. Evviva il comunismo! Libertà! Možete vi da mi stanete samo na ovu stepenicu gore? E, i sa, cijela ekipa samo ako može, zajedno stepenik. Sidora, srce moje, zajedno stepenik. Sidora. Sidora. Ovo je Sidora, to je naša mlada koleginica iz agencije i ona će biti metafora revolucije. Hvala ti. I ne znam da li ste primetili Murara sa Potemkina, on je također momak iz agencije. Da, Murara je divan. Još jedna zanimljiva stvar. Odlučili smo se da sve poznate revolucionare stavimo u potpuno drugi plan, a da u prvom planu bude naš revolucionarni zaštitni znak. Mi nismo mogli da verujemo kada nam je to palo na pamet. To je potpuno divno. Znači, nećemo imati lice kampanje, imat ćemo simbol. Znači, nije on, nego ono, nije čovek, nego simbol. Znači je... Revolucionarna pesnica. Pesnica! Pesnice! Pesnica, tako je, tako je, tako je. Vidite, vidite, sve ovo ovdje su ljudi, ljudi. I upravo zato smo mi odlučili da pomerimo sve poznate revolucionare i u prvi plan kampanje stavimo čoveka. A zašto? Zato što je to naša ciljna grupa. Ovo su sve mladi ljudi. Da, ali kako zamišljate revoluciju bez mladih, jel' tako? Mladi! Tako je! Tako je! I verujte mi, bit će ih sve više i više, i više, i više, i više, i više, i više. A zašto? Zato što prosto revolucija ne može da čeka. Headline kampanje. Tako je. Ne možete vi danas da izvedete 500.000 ljudi na ulicu, da im kažete da uđu u skupštinu ili da pale Bastilju. To su gluposti. To vreme je prošlo. Revolucija se danas postiže putem medija, kroz internet, televiziju, reklame. Jedemo revolucionarni keks. Ližemo revolucionarni sladoled. Nosimo revolucionarne patike. I još nešto. Kada revolucija uđe u svaku poru tvog života, kada sve pa i život postane revolucionarni brend, tada mirno možeš da kažeš, od danas prestaje više partijski sistem. Od danas počinje naše doba! Kadar 15. put. Akcija! Kolika je snaga novca, tolika je moja snaga. Kolika je snaga novca, tolika je moja snaga. Ako me novac vezuje. Ako me novac vezuje. Sa društvom, prirodom i ljudima. Sa društvom, prirodom i ljudima. Nije li novac veza svih veza? Nije li novac veza svih veza? Jeste! Jeste! Tako je! Tako je!
I zato! I zato! Naša banka vam nudi! Naša banka vam nudi! Revolucionarnu ponudu! Revolucionarnu ponudu! Za naše građane! Za naše građane! Za naš narod! Za naš narod! Za našu naciju! Za našu naciju! Revolucionarna ponuda! Kredit u kojem se veruje! Da li me razumeš? Ova priča je veća od mene. Ako me pitaš zašto sam to uradio, mogu da ti kažem da ništa nisam ni uradio i da se ništa od svega toga nije ni desilo. Ovo je film, čovječ. Razumeš? Nema zločina, nema ničega. A kod revolucije ima jedna zajebana stvar, a to je kontrarevolucija. I tu se sve vrti u krug. I svi pričaju o tome kako se sve vrti u krug, a i dalje se sve vrti u krug. I to je sve veoma dosadno. Sam čovek sačinjen od zabluda.